Priča ploča mu košta 30 eura. Ra memory mu košta 10-15 eura zato što je DDR trojka. Brat. Sve brate mu razumeš, stare su mu komponente. Ja sam mu rekao 200, pazi ja sam mu to rekao. Baci like, brate. U servisu bi još manje dobio, zato što u servisu uvek gledaju da što više izvuku, razumeš, od prodavca. Ko je brat? Evo nije da posao sam. Ne, ti si najbolji stream sniper. 90-100 eura se zavisi kako je. Pakovali to, a grafičko možda se 50-60 eura. Zato što su te sve karte što ima, to su sve karte majzak koji je rao. Samo da imamo što procesor sa grafikom. Znači trenutno ima... Ti bolje da kupiš quad channel, ja nikad nisam. Kogod ti kažu da je bolje, ono, ja se slažem da je bolje 2x6, zašto je daisy chain, jer ti ne radi na 4, ovaj svaki program, radi ti na 2, ti bolje quad channel. Svaka memorija zasebno radi. Pa ja sam opet uvek za NVIDIA. 100% da ono, niko odade ne zna iz chata. Možda neko zna. Što je, na primjer, stojka pre neki dan kad sam bio ovde u Kalu, došao mi neki dečko, ne znam, nebitno. I rekao je da mu je rađena optimizacija. Šta je radio, da mi ništa FPS boost nije dobio, što ja razumeš. Vidi šta kaže. Platit će ti. Ne, kako nisam izašao. Pazi, pazi, pazi. A, u boksu. Fight sad, fight. Au, ima onaj shotgun, pazi. One pumpa zidove. Full box. 130! Dead! Samo ga ti pucaj! Iza leđa sam! 1 HP! Pucaj! Kecaj ga, mislim ono radimo. Radimo ono. Samo ono što je umro. Udram, udramo. Ne mogu ti, nemam. Trši me ovaj. Sile, malo te. Brzo. Jel si loš? A ne, popio. Udram. 114 heroj. Heroj. 38. Daj, evo ih. Al' budi tu, zvoni se. A ko se me neko spušao, ne znam. Jel' kod dole, rekao sam! Krekan, taj iz krekan. Kunam. Taj 1 HP. A ne puta ovaj njegov teammate. A vidim. Dead sam, baby. Imaš slurp? Imam. Gde si? Evo, udara još jednom. Treba si. Sada sam. 1 HP krekan je. Let's... Veno. Aj pucaj ih samo, pucaj ih. Bacaj bomb. 120! Ovaj! Idem. A, dvojca. Gdje sam. A, znao sam. 100 HP sam bio. Nisam mogo ništa. Cijeli game. Likovi imaju 1000 slrpova i ja imam, brate, 2 minija. A, da, i da drvojca. 32. 96. 1. 0 HP. Evo ga drugi. Pazi, molim te. U boksu, 100. Boks. Kom. Drugi. Idi gubi. Evo ga. Wow. Van. Evo ga, lik. U boksu, full box. 120. Dead. Drugi. U boksu. 100. Au, koji ste lik. Ubi lik, čuti. 200 dead. Čekaj. 1 HP. Ja imam piljam se. Da. 20 ping. Full box, brate. Šta full box kad te ovaj gleda s pulsom? S pulsom full box! Dead. Da na njegov time, chill, ubit mi njega, on će mene ubit. Ispod mislim da su. Da, ispod. Evo ga na meni. Novi tim dolazi, nemoj. Diže ga. O, u boksu me. 120! Dolazim. Dead. Ovaj je full gore, teammate.
3 samo. Oh. Odgore, odgore. 200 dead. 21. Wow, šta radi ta lik? 50 su white, 50 su white. Ne. Live 24 sata, kad ću spavat? Box, na meni. Oh, molim te gubi. Mene vaši pump, ne koliko mi lag bije. Umire, ne. Lik mi one pump, brat, kalam.